Ljudi, danas ćemo snimati Slither.io. I krećemo. Pišemo moje novo ime. Vjerojatno ga svi znate. Vjerojatno ste vidjeli. I krećemo. Recite mi da li vidite ovaj kružić. Ako vidite da ga maknem. U komentare pišite. Sad nema nikog. Aha, evo ga. Mislila sam da nema nikog na serveru, da sam sam. Sad ću probat ovog. Da se znam. Ne, bolje mi onaj gore sad. Evo ovaj, on je veći. To ti mali, to ti mali. Ne sad lagat. Šta? Evo ga, dobro. Gledajte samo pravo. Kakav je ovo lag? Šta je ovo? Evo ga. Sad slobodilo. Uzmemo ovdje malo lopte. Ovdje je neko pukao pa zaboravio. Ovdje su neki tragovi. Šuti. Bravo. Daj meni to da pojedem. Ovaj nije ni video što je pojeo. Bravo. Ne! Da sam ubrzanje. A neće budala. Pa ništa, bio sam mali. Jel ovdje ja to vidim? Nešto. Šta je? Šta ćeš sa onim batacima da jedemo? Ću napravim salatu od onog paradajza i krastavaca ili ćeš samo krastavac i pavlaku i sam krastavac ili? Krastavac sam, ako može. Može. A šta ćeš ti? Pa i ja ću možda tako gledati. Dobro. Izvinite zbog ovo je bila moja mama. Pitala me šta ću da jedem. Brate, beži. Ne! Nisam te vidio. Opa, evo me. Ovo je bila moja mama. Idemo sad da napadamo ove botove ovdje. Lol, what the fuck? Ne! Ja sam noob. Ja sam noob u ovu igricu. Noob. Ko je to podignuo? Šta bi? Ko je ovo podignuo? Možda govorite. Ima li neko kod mene u sobi? Nema, valjda. Da nisi možda ti podignuo. Ovaj ovdje gospodin PlayStation 4. Gospodin PlayStation 4. Da nisi ti podignuo. A može gospodin joystick. Freaking, oh my god.
Ja ne mogu ni 5 sekundi da budem vremena. Ko će ovom kraj? Vidi, pokupi sve. Dođi sad te. Ja izrendam. Pa ću vidjeti. Bravo, ufotio sam jednu loptu. Što ti nisi? Bravo. Bog te. Ne, zarobi me. Da sam samo malo to ubrzanje pojela. Sad rekao jednu nužnu riječ, ali ne mogu. Pa sam početnik, ne mogu. Sad bi... Dođi kod čike. Da te jem, dođem. Dođi da te jem. Opa, sam bi sa facecamom. Ne. Bravo. Šta ti jedeš moju masu? Konju. Nabijem te bre na kurac. Na to te nabijem. Aj sad beži, to je moja masa. Nemoj to staknuo više. Čuo, konju. Debilski. Vidi konju. Sad dođi. To je moja masa. Nemoj stidno ove loptice. Moje bre, moje. Smanji, brat, facecam. Malo uvećam. Taman. Nope. Idemo. Sad ću da probam da napadnem ovog zelambaća. Da li sam... Evo je ovdje 3 lopte. Ovdje 3 lopte. On je veći od mene 100 puta. Aj nek neku pukne od vas dvojice. Bolje bilo da pukne ovaj žuti. Bob. Ne. Samo da puknem. Jesmo li zarobili? Čekaj malo. Ovi su me zarobili. Ne mogu da verujem. Jesu. Dobro je, nisu. Jej! Veliki pozdrav za mog druga. Ensara. Drugi ja. Mog. Jedan od najboljih drugova. Kolika ti je kurčina. Šta ne može veći facecam od ovog? Šta je ovo, brate? Mali facecam. Vidi. Ne. A vidite, smanji hoće, aj sad se uveća. Uvećaj ga. Vid neće. Bravo, tako. Valjda može još. Ne može. Ovo je najveći facecam. Obično ja snimam klipove bez zvuka.
Snimio sam ih jedno 10 i to nisam znao. I to od najboljih igrica. Snimio sam GTA ali bez zvuka, konju. Jesi čuo? Ništa, to bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!